Veliki pozdrav, Borivoje, i tebi i svim našim gledalcima. Eto, ponedeljkom obično pričamo o sportu, ali ovoga puta pričamo i o umetnosti. Meni je uvek zadovoljstvo kada sam u ovom zaista božanstvenom prostoru. U pripremi je još jedna izložba slika i to i te kakva izložba. Kao što rekoh, veliko zadovoljstvo da ovog prepodneva pozdravim magistra Petra Đorđevića, akademskog slikara. Gospodine Đorđeviću, nismo se dugo videli, morate priznati. 15 godina nisam izlagao u Pirotu, nije sasvim baš 15, ali 2005. je bila poslednja moja samostalna izložba istorije umetnosti u negativu. Bila je najprve u Beogradu, pa je bila u Novom Sadu, u Akademiji nauka, u Narodnom muzeju u Kragujevcu, pa je bila potom u Pirotu. Onda je išla dalje. Dakle, posle 15 godina, evo mene, prvi put izlažem u Pirotu pre nego u Beogradu. Obično je, uvek je bilo da moja izložba bude prvo u Beogradu, pa potom dođe i u Pirot, ali sada sam doneo drugačiju odluku. Ovde sam pred svojim sugrađanima. Nadam se da sam opravdao svoj boravak u Pirotu. Ja sam Piroćanac. Da. Ovde je, mislim, preko 40 slika. Imao sam ideju da to bude 50 slika, obzirom da je povod 50 godina od diplomiranja, 69. 2019. Nije bilo mesta više što se toga tiče. Vidjet ću na kraju kako to sve izgleda, znate, to je jedan dobar deo života uložen u ovo slikarstvo. Slika je jedna, pa peta, pa deseta, pa i tako dalje. I koliko je zahtevno negde napraviti izbor onoga što će posle toliko godina biti? Vrlo je delikatno napraviti izbor, svaka slika je slikaru draga. Ne bih hteo ni jedne da se odrekne, ali mora, to tako ide. Mislim da sam napravio pristojan izbor, da ne kažem najbolje, a možda i jeste. Od 68. počinje prva slika, ona je tu, pa onda idu redom. Izložba neće biti pravljena hronološki. Izložba će biti pravljena, to je i koncepcija gospođe Radmile Vlatković, da se pravi u potpuno i slobodi. Dakle, slika pored slike, slika sa slikom, nevezano za godine. Imate li tremu sada kada posle 15 godina ponovo izlažete u svom gradu? Tremu? Ja imam tremu kad treba da počnem da slikam. To je, a inače kad je izložba gotova. Postoje sigurno neko ovako treperenje, ali to ne bi nazvao tremom. I sjajan katalog je urađen i malo čas ste mi pred ovo uključenje rekli ništa ne prepuštate slučaju, ono je vaših ruku delo, ali tako? Tu je i sjajan predgovor Dragane Dragutinović, vaše mlađe koleginice. Moja mlađa koleginica koju ja posebno poštujem, njoj sam poverio, zamolio da napiše predgovor, zaista mislim da je to uradila dobro. Mnogima se dopalo. Nije samo meni i nije samo vama. Mnogi su to pročitali, ja sam to poslao u Milano, na primer. Reakcije su iste. Zadovoljan sam, apsolutno. Posle izložbe u Pirotu, koja će sigurno biti, da kažemo, postavka će biti ovde bar nekih 20-ak dana, ali tako, 15-ak dana, kuda putuje? Vraća se u atelje, vraća se u moju kuću, moje zdravstveno stanje mi ne dopušta trenutno neke avanture u smislu organizovanja izložbi van Pirota. Čeka me jedna operacija u novembru mesecu ponovo, pa naravno, nadam se, doživeću da me Bog sačuva samo što se zdravlja tiče, sve ostalo je u mojim rukama. Kada biste se vratili na početak i kada biste trebali ponovo da birate poziv, da li biste nešto menjali? Ne, nikako.
slikarstvo je moj život, moj životni poziv. Prema tome, to je moje najveće zadovoljstvo. Šta vas trenutno inspiriše i da li slikate sada? Ovde će biti izloženo, ja mislim, najveći broj slika iz posljednje decenije, što je dokaz da sam apsolutno u toku, da sam u poslu, da i dalje imam šta da kažem, da napravim i neku sliku iznenađenja za sebe, a nadam se i za posetioce. Na lep način možemo i da zaokružimo ovaj razgovor. Izložba, je li tako, otvaranje je sutra, 7. Da, 8. oktobar, 19 sati, pozivam prijatelje, ljubitelje, građane, zainteresovane. Volio bih da dođu na otvaranje, a oni koji ne mogu, izložba će trajati 2 nedelje, mislim da će imati šta da se vidi. Hvala vam, gospodine Đorđeviću, što ste ustali ovako rano i što ste upravo ove vaše emocije podelili sa... Što se ustajanja tiče, ja sam ranilac, meni to nije nikakav problem, drago mi je bilo zadovoljstvo i da kažem nešto što se tiče vaših gledalaca i vama i želim i vama sve najbolje. Meni je drago što smo se posle zaista dugo vremena ponovo sreli. Takođe, hvala. Čuli ste, poštovani gledalci, da kažemo, lagani uvod onoga što vas očekuje već sutra, standardni termin, galerija Čedomir Krstić, otvaranje jedne izvanredne izložbe slika, može se reći retrospektiva svega onoga što je Petar Đorđević radio u proteklih 50 godina, a mi sada ostavljamo ljude u galeriji da polako privode kraju posao, postavka je tek u pripremi, tako da će sve biti gotovo, verujem, za sutra uveče studiju. Thank you.